Dalitis se dopada, kako ljubav propada, takav neću biti nikada. Nisi kriva, nisam kriv, Skriv. ovih dana jedva Živiš. živ, ipak ništa ti ne govorim. Okreće se sad, sve se vraća unazad, a ja dobro znam gde smo Gdje smo bili bili mi? mi. Ajde sad tebi da te ču.